Vera Bojković, supruga uhapšenog Đorđa, kaže da su optužbe neosnovane i da njen suprug nije učestvovao u ratu. Upali su u dvorište, njih sigurno 100 ljudi, verovatno ušli su u kuću, sve su izvršili premetaču. Muž je ustao, mene su tamo odveli u drugoj prostoriji, sa njim su priče da ja tu nikako nemam prisutu. Celu su nam kuću obili, sve su nam to izvršili premetačinu, odveli su ga, kaže, ženo budi, ja sam čist pred Bogom. Bojkovićeva kaže da je nemoćna da se sama izbori sa ovim problemom i razlog za hapšenje pronalazi u sve učestalijim pritiscima da prodaju imanje i napuste Babin Most. Nije bio ni ratno angažovan, niti je radio u rudniku i to je to. Imali smo društvo i dolazili su nam i njegovi drugovi, ljudi sa kojima je radio i sve, nikad nije imao potrebe da beži, ni da se krije, ni da je šta bilo u životu. Da li to je problem što će da nam kuću i imanje da uzme, zato što deca nam nisu, tu samo nas dvoje. Svako je rekao šta ćete vi ovde, šta je ovde. Da li je to razlog, da li je to da se vrši pritisak, ne znam, ali ja ovo... Ništa nismo znali, on nema sa nikoga, ni svađu, ni sa Srbin, ni sa nikoga. Sa nikoga baš. Pa sinoć bio tu, mi preko žice smo pričali. Jovica Dejanović iz Prilužja, koji je uhapšen iz istih razloga, već 8 godina radi kao pripadnik kosovske policije. Iz Euleksa saopštavaju da je slučaj sada u nadležnosti specijalnog tužilaštva Kosova.